šampion je svojim radom, zalaganjem sve to steklo, zaslužio mnogo više kao Floyd Mayweather. Brate, što je zaslužio, pitaju se kako, e pa tako, nekad je spavao, brate, mili na klupi autobuske stanice. Cepao, brate, karte na bazenu na košulju koji nije ga sramota, brate, da to kaže. I čuvao billboard, brate, za 1000 dinara i to ga nije sramota. Kažem, a pitaju kako sad vozim AMG-a, brate, pa eto, radio, brate, 15 godina gurao gvožđe. I da bi bio, brate, da bi postao ime i da bi postao šampion. I da bi uživo u svom plodu rada. I onda kažu, znaš ga, odakle mu jebote, pa vidi, da smo u srećenoj zemlji, ili, mislim, zemlja nam je dobra kako smo mi ljudi. Ja bi trebao imati 20 automobila takvih, ako uzmemo Tysona, Velera, Floyda, svakog šampiona, bilo kog drugog nekog sporta koji je trudio se godinama da radi. Da bude da neko radi, da bude nešto. Da. Na neki način da radi. Bilo koji rad, slikanje na platnu, crtanje, pisanje, knjige. Bilo šta, da je. Da, bilo produktivnost. Da je. Rad u kontinuitetu. Bilo je tu i gubljenja vremena, bilo je tu i uživanje. Ne, moraš da pogrešiš, moraš da omašiš, moraš... Ne, moraš da osjetiš, da doživiš pad, moraš da vidiš tamo, dno. Rijetko se koje čupa iz njega. Pa. A samo ti mozgovi, kao koji su uspjeli da dođu od nule do nečega, imaju kapacitet da se izvuku. Evo, taj sam 54. godina, on je moj idejni vođa. Mislim, moj idol od sportista. On je u formi sad, brate, da, kao znaj. Tako je. Čovjek koji je okusio dno samog života i priča, njegova priča je ako slična mojoj, on se gubio mnogo godina, ja sam samo zadnje 3 godine. I eto, pronašao opet način, veru da izađe i isplivao iz mutnoga. I znači, da se bude... Da, da li će biti, ne znamo, ali mnogo je teže... Nije on otišao da bude šampion, on je otišao da bude Tyson. Tako je, mnogo je teže postati ponovo neko, ili popiti se na vrh, ili ponovo postati šampion, nego li prvi put doći. Jasno. Jasno. To je pojenta priče. Imaš teret. Imaš drive. Imaš teret, jedan koji te prati da moraš biti najbolji, moraš biti prvi. A prvi put imaš jako veliku motivaciju, nikad nisi želiš da se popriš na vrh. Želiš da dođeš na planinu, na prokletiju. I ja. Brati, ideš, grebeš, dođeš i uspio si. I onda nekako sapleteš se i padneš, brate. E, kažem, kako ću sad opet, brate, šta me sve čeka do gore? Da, i kako ćemo opet? Bakiću, zvod. Krećemo. Lupi ga. To, vidi, ono što sam htio da te pitam, vezano za celu, da kažemo, tvoju priču u sportu, ti si šampion sveta burazeru i tu, evo ga, nema šta, brate, da se kaže, i mene zanima, mnogo si malo pričao o tome kako se postaje šampion, brate, da li si bio gladan, da li si bio žedan, šta je moralo da se radi, koliko je moralo da se trenira, znači vidi, šampion sveta, reci mi, kako se postaje šampion sveta? Voljom, željom. Još kao mali, pre nego što sam listao časopise u bodybuildingu i poželeo da budem jedan od tih mojih idola sa slike, ja sam pre toga maštao da budem poznat, slavan i bitan. Ali ne bitan tek tako, po nečemu, da sam neka kao zamlata budala, da me svi znaju ili to je. Ja sam dete jednog srušenog doma, jedne porodice ratne, gde su mi tuđini zapali kuću, pa sam došao u neki drugi grad gde su me posmatrali kao tuđina. Opet i, stranac, da. Znači, stranac uvek, cela ta društvena situacija, ratna, zbivanja, radnička porodica, niko ništa nije mi dao, niko me nigde nije gurao, nisam imao zaleđenu poziciju, sve što sam morao, morao sam sam. Ali to sam shvatio tek sada i kasnije. Tada sam samo želeo. Jasno. Želeo, maštao. Maštao. Čak nisam maštao ću biti šampion sveta. Maštao sam samo budem poznat po nečemu dobrom. Maštao sam da za moje ime znaju. Da. To sam želeo. Mašta je prerasla u rad. Mukotrpan rad i trud na nekom polju. Prvo je krenuo boks. Nisam se pronašao. Skoliko godina? Sa 10 godina.
10 godina, znači krenuo klinički. To je otac u Vukomu, to je jer on bio bokser, ja sam tu s njim. Uveče sklekovi s njim, boks, udaranje, sparing. Takav sparing da je on želo da ja budem bokser. Znači, malo otvrđi sparing. Da. A da li, to je opet vjerojatno bila njegova, želja. Da, njegova inicija. Ja to nisam volao, ja sam tražio zbog njega. Mada nisam imao izbora u tom trenutku. Kasnije sam se otuđio i otišao sam sa 14 godina od kuće u srednju školu, znači poslao u Sremskoj Kamenici. Tamo 400 muškaraca. Od 400 muškaraca, burazeru, kako bi se dokazao, osim sportom. Da. Spremnošću. Takmičenjem sa svima njima. To je policijska škola, znači tako tu je takmičarski duh. Tako tu je vojna škola, da. Policijska specija. Znači, tu se diktira tempo ovoga, fiskultura, upravo što gledam tamo. Znači, nekoga, znači, spremnosti. Možeš da budeš pametan, sve to stoji, ali ako nisi spreman, nemaš respekt. Kao zatvor, znači, spreman. Da, jak, tvrd, kamen, 8 nas u sobi, sve muškarci, 4 godine, ja 14 godina, do 18. sazrevaš, dete. Ja judo. U judo u nas 50 u sekciji, to je nakon. Znači ti si imao obavezno svaki dan jutarnju gimnastiku u toj školi. Čim ustaneš, istrčaš. Trčanje 15 minuta, 15 minuta vežbe, razgibavanje i oblikovanje tela. Jasno. 400 nas. I tu ima jedan koji se odvaja, vodi. Taj jedan sam želao biti ja. Kako je vreme napredovalo, došao sam, bio sam. I onda svaki dan imaš jedan čas fizkulture. Jedan dan ti bude opšta fizička spremnost. Dobro. Mi smo ga zvali OFO. Opšte fizičko obrazovanje. I drugi dan ti je SFO. Specijalno fizičko obrazovanje. Opšte fizičko obrazovanje obuhvatalo je sve ono što radimo u fizkulturi. Znači, gimnastika, trčanje, konopci, poligoni, slekovi i tako dalje. E, SFO je bilo judo, karate, samo odbrana, znači, mešavina. Borbena spremnost. Borbena spremnost. Napad možemo, oduzimanje pištolja, vezivanje lisicama, pregled lica, tako dalje, tako dalje. Znači, neško spremanje za nešto sutra. Takmiči se sa svima. Nisam ja htio nikoga da ponizim. Jednostavno, takav sam, volao sam da budem... Volao si i imaš borbeni duh, da. Tako je. Volao sam to nadmetanje. Uvijek ja pružim ruku boljem. Sećam se, ovaj ožiljak imam ovde, jedan osim. Taj ožiljak je sa poligona, ja sam bio broj 4 u dnevniku, Bakić, ide, Aba. Broj 1 je bio Avramović Ivan, ribojac moj, večiti idol, večiti rival. Rival. Avram bio naspramen ovako u sobi, spavao. Jedno vreme smo se svađali, tada se bio, mi nismo ni pričali. Poligon, sve ispod minuta, petica. Ja radim 58 sekundi. Prvi krug on radi 60, ja 58. Imaš još jedno pravo ako želiš. To su petice. Najbolji rezultata, nas 30 je u vodu, a vod je jedan razred. Druže. Ali vama nije bitan razred. Ma kako? Ma mi se tu koljemo, četvrta godina završavamo, obojica, petice, sve. Ja sam bio inače Vukovac tamo. I kaže, mogu još jednom da probam. Imalo je neko provlačenje kroz neke kutije koje su pola metra sa metar, pa onda ideš, puziš, pa ideš daska, pa skočiš, pa se vataš, pa ideš, penješ se gore, pitneš, pa onda se spustiš dole, ideš preko grede, pa ideš na kozlić. I kad sam trebao da prođem kroz te cik-cak, i ja da, treba da staneš pa da se provučeš kroz to. Ja sam teo da uhvatim tu sekundu neku i kako sam, i tada sam ono okrenuo ovom dasku, ono me udarilo u glavu, a sam pao nesvest. Čega se sledeće stacionara bolnice. I ja prvo što sam pitao, bilo je... I sam uradio za 57 sekundi. Pošto sam trebao da ga pobedim. Da pobediš, da. Jer to je bilo jedna anegdota iz te moje škole i iz te priče. Odatle kreće sve. Tu ulaziš u bodybuilding. Tu kreće, u trećoj godini, dobijamo pravo na korišćenje teretana. Jasno. Dete, sazdravam pubertet. Dokazivanje. Da, da, sad... Ništa nemam, dinar nemam. Da. Trener koblačim, tada, i ko ima veći biceps, ko može više na bench. Klasik. Da. I onda to sve kreće. Kako sam me sve u to krenuo? Ja sam tamo došao najsitniji.
u toj školi, znaš, 400 je bilo, znaš, ja, meni je pubertet kasnije, ja sam došao najsitniji, a izašao sam među najkrupnijim. Yep. Mislim, nisam u visinu rastao, ali sam rastao ovako, i umižiće, kvalitet. I onda, završao školu, 18 godina, Gornji Milanovac, vraćam se da radim kao policajac, spazi me već tadašnji šampion Jugoslavije, Slavo Ljupunović, kaže, ti imaš potencijal, ozbiljan, jel bi te ostakliš. Prvi put ulazim u teretanu, pre toga sa 16 godina, prvo takmičenje sa 18 godina, od tada kimono nisam obuku, rukavice nisam stavio, samo sam dizao tegove jer osjećaj napumpanosti poslije treninga nije ni mogu ni jedan sport da mi zameni. Sve sam probao da radim, nisam bio najbolji. Ne bi ja odustao tako odmah kad nisam najbolji. Ali znaš kako? Smatram, ono što ne možeš da uradiš sa pola zaleta, da, da ti krene, i ne samo da nećeš da uradiš ni na gurku. Koliko god da se trudiš, da. Vidi, možeš da guraš, koji ja naravno, tri puta gurao da budem prvi. Jednom pukne mišić, drugi put pukne noga, treći put pukne glava. Znači, ako krene, ono ide. I to ja kažem, sve što nisam uradio u životu s pola gasa, nisam i sa punim gasom. Jednostavno se situacija nešta, Gospod Bog nas vidi i sve daje u datom trenutku kada treba. Sad ću da se vratim na taj početak. I ja ulazim u teretanu kod Slavo Ljubaponovića, već tadašnjeg šampiona, i posle 3 mjeseca prvo moje takmičenje, prva pobjeda, 74 kile juniorska kategorija, 8.10.2005. godine, Aranđelovac. Državno prvenstvo, Srbije i Crne Gore, mi smo tada bili zajednice još uvijek sa Crnom Gorom. Kad je to bilo? To je, bio sam bio klijenac. E, tada sam ja postao, tada sam s 18 godina postao prvi juniorski šampion, moja prva titula, nas petu kategoriji, ja 74 kila. Takmičenje kategorija juniorska laka do 75 kila. Dan danas se sećam crvene gaće. To je to. Znači, to je to. To. Prvo posle toga vidim je selektor Stojić, kaže, ovo je mali, ima potencijal. Ja tada nisam uzimao ni hemiju, ništa. No, ne znam što je protein. No, da, nisam ništa, samo ni protein. No, nisam imao za protein, pare. No. Idem na svjetsko prvenstvo, predstavljam Srbiju i Crnu Goru. 2005. godine, odmah posle toga izabran. Ne znaš gdje je levo. Ne znam gdje je levo, druže. I postajem šesti. Ne bi zavrlo. Majke mi moje. Šesti na svijetu u juniorskoj konkurenciji 2005. Budimpešta, Mađarska. Ja, moje drugo takmičenje u životu. Bukvalno ono... Posle toga juniorski balkanski 2006. Odmah sljedeće godine. Ja kažem, jebote, ti si za ovaj sport rođen. To je to, brate. To je to. Ide. Ide. I onda krećem, dolazim u Beograd, 2007. Tu staje moja karijera, dve godine, nerazumevanje, da bi završio akademiju koju sam i završio, koja mi na kraju ništa nije dobro ni donela. Ali to, opet je nešto donela. Ali kako da ne, akademski građanin, zvanje i to da sam 40 ispita dao, a da nisam nijedan pao. Meni puno šmekerski. Šmekerski. Znači onako osjećam se, da ne kažemo pametno, ali osjećam se inteligentno. Dovoljno inteligentno. Dovoljno inteligentno. Da, da. Da mogu sa nekim da pričam, na nekom nivou, a nikako da ne ponizim. I mene niko da ne ponizi. Tema je svjetski šampion. Sad dolazimo do nje. 2013. godina. Mister Univerzum Italija Bari. Nisam očekivao, niti sam se nadao da ću to uzeti. To ti je ono s pola gasa. Da, da. Koliko sam se puta nadao, naravno, da ću uzeti. Da. Koliko sam želao. Koliko da, sam verovao. To ti je bio znači, najviši onaj. Prvi put, Arnold drugi, to mi je bilo ono koji. Jebote, u drugi sam. Da ću ikad doći u ovu Ameriku ponovo. Pa od na sljedećeg godina dolazim opet ništa, pa opet ništa, a nadam se svem tom promestu. Znači, a ta 2013. Ja sam tamo otišao. Dođem u finalu. To, da. Bož, bez da. Nekog očekivanja. Ali, radio sam sve to sa uživanjem, sa lakoćom, sa lepotom. Spremao sam se bez tenzije. Da. Bez napetosti. Bio je mlad, zdravog tela, nisam imao pokvaren želudac kao sada, nisam imao koleno, nisam imao iscepala. Nisi cepao, da. Znači, u glavi sam bio precizan, pobožan,
a nisam imao poročan bio, ništa nisam uradio što nikada niko ne bi trebao da uradi, ništa, bukvalno. Bio si ono, ja idem na takmičenje. Bio sam vojnik, strogi stroj, robot. Mašina. To je to. Da. Mašina za mlevenje mesa. Idem na takmičenje. Tako je. Idem na takmičenje, ali ne sa varijantom da budem idem najbolji, da pobedim. Nego idem. Jer idem da vidim gdje sam. Da vidim šta je tamo. Tako je. Vidim ko su tamo ti ljudi. Šta se to dešava? Ja verujem da tebi tada u tvojoj glavi djelovalo, ti ćeš sad da vidiš hibride neke. Da, no, ja, sam, sad, ja, sam, ja, sam, ja sam očekio da ću ja tamo da vidim gdje sam ja u tom nekom rangu i merilu među tim svim ljudima što ja to radim. Kao vrhunski sport. Gdje sam ja? Sam najbolji tu u Srbiji, a gdje sam ja među njima? Uvijek kada bi došao na takmičenje pred binu, imam trenu. Jasno. Svako ko ti kaže da će laže. Nije trema da ću da izgubim. Trema je jebote, nekako svi su bolji od mene. Nerealna slika. A ti sebe ne vidiš. Tako je. A dao si sve od sebe. Znaš kada predstaje moment treme, sada se sjećam tog dana i te sale u Tarantu gdje sam osvojio to u Mr. Univerzuma. Bila sala, puno ljudi. Ja ovdje svi su bolji od mene. Šta ću radim sad ovdje sa ovdje? Zagrevam se, ali ne gubim nadu. Izlazim na backstage. Kako izlazim na stage i stajem u line-up, u liniju ravnanja. Moment kad pogledam levo pored sebe, vidim tri čovjeka. Moment kad pogledam desno pored sebe, vidim tri čovjeka. Ima ih i više, ali ja samo vidim prva tu tri. Tako se sjećam sada. Taj moment prestaje trema. Ne postoji niko bolji od mene na svijetu. Najbolji sam. Pucam sebe i pucam samopouzdanje. Ne znam zašto. Tu sve staje. Pa zašto si došao? I tu kreće neki film koji ja projektujem. Onda sam gledao sebe iz drugog ugla. Da, gledaš video posle. Koliko odskače moje oči. Koliko ja odskačem i moja želja. To se tačno na takmičenju vidi kad jedan od njih istrči. Da. Da li tom željom, energijom ili telom, ali tačno vidiš ko pobeđuje. Prego što pobedi. To se u meni vidilo tog dana. Ima klip gdje ja stavim okore, stežem i višćem i sve glasa kada mi uručuju medalju za jedan bod. 5 puta su me izvodili na uporedna pozivranja. Ja nisam mogu u zadnjem krugu da se stežem. Da, pukla snaga, pukla. Nema, ja sam stajao u biceps pozi, sećam se, ovako. Evo, to je moja bila biceps poza. Opušteno, nemam više stiska, jer me je 5 puta upoređivao svaki sudija sa svaka neka 3 druga nova. Kad sam to izdržao, sreću. Bilo je još mnogo nekih situacija za izdržavanje, ali srećom tada nisam skidao kilažu, pa mi je bilo, imao sam snage da iznesem toliko. Ja mislim da je 15 minuta uporedno poziranja bilo, plus prvo poziranje gdje smo svi u line-upu, to je redovni prvi round. I onda ide slobodno poziranje, pa onda u trećoj rundi ide uporedna, kad nije još dovoljno jasno da je hoće da pobedi šta će. Znači, ja se toga sećam. Ja se toga sećam, svaki uporedni, ja ostajem dvojica novih. O, reko, pusti tebe da uzmem vazduh. Pobedim ja tu. Kako se postaje tom voljom, tom željom. I onda na kraju, kada već i zaboraviš, ili kažeš šta bude, neka sila ti to da. Neka energija. Da li je to univerzum, da li je to Gospod Bog, da li to prizivaš? Ja sam noćima sanjao i maštao da tamo budem dobar. I kad se vratim da norbukam u Srbiji i da mi ljudi pamte kao posebnog igrača. Jasno. Znaš, da kažu sramota. Ili da taj podvig koji sam otišao ne bude zapažen. Da li je zapažen, ostao ili nije, ne znam, ali u mojoj glavi ljudima koji znaju to je zapažen. I oni koji ne znaju mogu da ukucaju pa će da ga nađu i zapažen je. Jasno. Uglavnom, upisano je ime u istoriju.
To je i ono to. Će ostati za mog sina Davida. I to je to. I da. Mene više, moju sreću više ništa ne može da napuni, osim toga. Osim toga, da. Noći neprespavane, tone smrdljive piletine pojedene, mnogo teških treninga i očiju kao što su mi sada, ovako malo kao... kao podočnjaci umorni. Podočnjaci umorni. Bili su duplo veći. Pogotovo izmoreno telo. Telo je silovano. Jasno. Dva treninga dnevno. Put koji nismo imali avionski, već kombi prevoz, 28 sati mrcvarenja. Da, sa stajanjima. Nisam, imam sliku gdje više nisam mogao ni da sedim, nego sam legao u autobusu, minibusu između... Između sedišta. Ako je dva reda ovamo, dva, ono dole gdje prolazi. Da, između sedišta. Tako je. Tu sam stavio i tu sam i ovako sam ležao. A ceo put je priprema za merenje dehidracija. Da, ti umireš. Ti to otprilike razumeš, jer si isto sportista, radiš ljudima, a i bavio si se bodybuildingom kao sportom takmičarskim, nisi takmičar, ali se bavio tim tematikama, ti onda znaš taj put bez vode i bez hrane, šta je za jedno silovano izmučeno telo. Jasno. Koliko to u glavi i stajamo na svakih 2-3 sata da pišam, pošto izbacujem tečnost. Jebate. Šta me je nosilo u glavi tada? Sad da mi neko to kaže, evo ti, brate, da sedi u tog Mercedesa, a da te vozi vozač, a imat ćeš da jedeš, da piješ, ajmo do tamo, to je Bari, Italija, sad da krenemo... U tom stanju. Ne, ne, u ovom stanju, u ovom sad, u ovom full stanju. Rekao bi, druže, ali možemo avionom da odemo dotle, majke ti, brate, šta se mučimo, ulazimo. Da, ali ti si imao želju tada, tebi je samo trebalo da odeš tamo. Tebi je trebala šansa da, koja će te odvedeti tamo. Ja tada prvi put vidim Italiju, znaš, koja je tu, 2013. Nažalost, i na moju nesreću, ja tada prvi put vidim inostrano more. Znači, 2013... To je za tebi bio doživlje. Tako je. Ja nisam vidio more. Ja sam dete koje porodično nikad nije otišlo na more. Jasno. Moje prvo more je bilo 2010. godine ili... 10. Kad mi se 9. sin rodio David i kupio sam svoj Fiat Stilo tada i imao sam neke sitne pare i drug mi je dao Japanac, moj drug, tadašnji cimer sa akademije, Milan Jovanov, inače Kyokushinkai majstor, njegovi žive u Herceg Novom, dao mi apartmanski smeštaj i ja sam stilom do Herceg Novog, ja i sin i žena u to vreme, tad sam prvi put vidio more. To je bilo naše more, Crnogora, ajde, tako sam ja to gledao. A prvo inostrano more mi je bilo Bari, Italija, 2013. moj svetski šampion. Da. No. I ti opet ne ideš na more, nego ideš na takmičenje. Nisam se ni okupao u more. Jasno, jasno. Ali dobro, opet si ga vidio. Da. Vidi, reci mi, mora da je svako ko se bavio tim sportom, pogotovo što dolazi obaranje masti, izbacivanje dobro. Vode i cijel taj proces ume da bude jako, jako mukotan. Napor, težko. Reci mi, gde si napravio najveću grešku u tom sečenju da si... Otišao možda na neko takmičenje i da si bio idem, ali nisam ono što bi trebalo da uradim. Ovako. Nikad nisam izašao na takmičenje nespreman i nisam ono što bi trebalo da uradim. I nikad takvu grešku nisam napravio. Imao sam jednu kardinalnu grešku u svojoj karijeri i nju ću ti sad ispričati, koja me dan danas progoni i koju ponekad i sanjam noćima i koja me najviše boli. Ja svaki trening tu grešku proživljava. To je pucanje mog levog latissimusa. Svaki trening ja živim sa tom bolu, jer ja u svakoj vežbi osjećam nepravilnost, osjećam da nešto fali i manjak nečega u levoj strani tela moje. Snage, pokreta, sve. Pokreta, sve. Znači, kad se pogledam u gledalo, prvo što vidim jeste to. Iako možda vi ne vidite. Kad vežbam i bench kad radim, osjećam... Osjećaš lat. Lat. I rameni potisak osjećaš lat. Sve. U svakoj vežbi. U tricepsu skraćen mi je triceps, skraćen mi je biceps, cijela leva strana mi je offside u 30%. Ima liditet. Put,
za Rotterdam 2014. godina, slikanje za Gore Laver kolekciju sportske opreme. Ja spreman kao pračka. To je to. Pucam. Yes. Opet put kolima do Rotterdama. Vozim neizmenično sa drugom koji me vozi. 18 sati. A ti si tu nešto pred neko takmičenje? Pa sad. Ja pred evropsko prvenstvo. Koliko do prvenstva? Pred Arnold, koji na koji nisam otišao tada. A posle toga bilo evropsko mjesec dana pred. Mjesec dana pred. Ideš 90 tila, 88. Suv. Popijem diuretik. Još dodatno da ga... Da bi ja tamo bio reprezentativan. Jer sam se ja tu doborio za ugovor. Sa Gorilom. Sa Gorilom. Da, da. Koji, da se to nije desilo, potpisao bi. To je prekretnica moje sportske karijere. To je moment kada mi neka sila nije dala. Možda bi prekinuo da vežbam posle toga ili osvojio sve i povukao se da bi me don dan danas držala u sportu. Dogovor je bio, pošto sam upoznao holandskog selektora, da ukoliko se plasiram na evropsko prvenstvo i uzmem medalju, dobijem pasoš holandske reprezentacije da se za njih takmiči. Medalju prvu ili jedno tri? Jedno tri. Jedno tri, da. Znači, tamo, na tom slikanju, dogovor taj pada, pred slikanje, kad me je vidio čovjek, kaže, vidi. Šta je ovo, prijatelj? Kaže, nama, ovo, mi ovakvog nemamo. Nama treba ovakav. U to vreme neki Extreme Fit suplementi, ja znam vlasnika, on me spaja sa tim čovekom, on mi kaže, sad ovo prvo takmičenje, uzmi medalju, dobit ćeš našu stipendiju, ugovor i ideš za Holandiju. Čekaj, pauza, izvini. Nastavljamo. I vidi ovako. Ja presvećam. A zašto? Obezbedio sam sebi život. Sa pola gasa. Da, ugovori tamo, vamo. Da. Gorela verme slika, dobio sam 3 paketa njihove opreme. Bio tu jedan crnac, Mike Muzo, 120 kila. On se slika sa mnom. Slikanje mora da bude verodostojno. Nije ono drži tegove, napri se, uslikaj. Moramo da se... Nego radimo trening, oni idu za nama i... I rokaju. I rokaju. Da. Znači, snimaju, slikaju, prave American priču. Nema fake, ništa. Stavlja on 200, mrtvo. Ja mrtvo nikad nešto nisam radio, nisam ni funkcionirao. Ja ga ispratim, on 240, ja 220, on 280, ja 240. Mene malo piče kompleksi, ali ne treba da me piče kompleksi, on 120 kila, ja 90 kila. Ali eto, luda glava oće. Ta glava, ta koja me koštala svega, ta šampionski mozak, taj. Uzeti vam ja tih 240, prvi, drugi, u jednom trenutku samo sam nešto malo cijeno ulijel ovako vrat, glavu. I osjetio sam da mi je, taj snimak i postoji, tačno... Vidio sam ja taj snimak, vidio sam ja taj snimak. U jednom trenutku, na trećem, samo mi pušt, ispadaju te guje. Ja čujem trsku, granu koja se lomi preko noge. Pa! Pljasak. Tako se čuje pucanje mišića. Kao kad uzmeš dasku... I polomiš, ja. I na nogu je lomiš, ono, suvu dasku, sučku. Tak! Pljas! I ova ruka gubi tu neku stegu i počinje sama da landara. Ja ovako, gledam šta je, ovo počne pipom. Ne osjećam ništa, nema bola, nema ništa. Čak i ispoziramo posto ovdje i slikamo se. Zove Miloša Šarčeva. Ja, moj idol, Miloš Šarčeva. Ja ga mašto gledam na slikama da mu pružim ruku samo teo. Posto ga trenirao s njim. Šta je moć prizivanja? Kaže, Bakić, ako nema modrica, sve je super. Čekaš do sutra. Ako ima modrica, ne znam što da ti kažem, sjebo si se. I uvodim se ujutru. Modrica. Mastica ovako. Iz momenta u moment, iz sata u sat,
to raste buja, bol je neverovatan. Ja kod sebe samo tavobrufena u Holandiji, niče osiguranje, ništa. Ne znam šta će sa sobom. Oni me vodi iz Rotterdama u Amsterdam, u onaj red district, među one prostitutke, vamo tamo da mi skrenu pogled. Meni suze piče, boli me, ja ne mogu, evo ću za Beograd. U Beogradu... Kako mišić pa što mišić? Za Beograd prolazim kroz Zagreb, stavim u Zagreb, tada već znam mog velikog druga i prijatelja Petra Klančira, IFBB pro takmičara, najboljeg hrvatskog bodybuildera, najmasivnijeg, trenutno. Njemu pre toga godinu dana mišić bicepsa, ja kažem, brate, pomagaj, ko ti radi ruke, ruku u biceps, ima, kaže, ovde ordinacija. Svi idu u Hrvatsku. U Akromion. Da. I tu je čovjek koji se zove Čičak, doktor, tako se preziva. Odmah kod njega, zakazujemo, plaćam 2.500 evra, sviđa se kod on danas, nisam imao te pare, pozajmljam se. Urgentnom, odmah. Dolazi Čičak i kaže, nemoj da brineš, bit će to tako. Super, ja kažem, samo te molim, pre anesteziju, ono spavljivanje, samo te molim, rekao, da još jednom stavim na binu. Pošto je tako pucanje bilo da ja nisam mogao pokret da radim ovaj. Da, ti nemaš... Ja nisam imao, ja sam mogao gurati, puš. Pa da, ti nemaš lakta, brate. Ali nisam mogao da vučem. Nisam imao pokret unazad. Ovaj pokret ja nisam imao. On kaže, ne brini se, bit će isto. Nije isto, nikad nije, niti će biti. Ali mi je funkcija vratio. Posle, kada je vreme prolazilo, meni kaže, znaš, Bakiću, ja ovako operaciju za 28 godina operisanja nisam imao. To je pukla tetiva, pripoj mišića na tetivu, podpazušni, gde se lat spaja ispod pazuha sa bicepsom i tricepsom. Biceps, jasne, triceps jasne. I lat se spajaju ovde gore u jednu tačku. 11 šafova ja imam ovde, izrezanih. Mene prozivaju ovde bodybuilderi, naši, Srbi, kakvi smo mi ljudi, to govori nama. Napokon Ujinac ima uprko svemu, lepo mi je Bakić, neće moći više da prkosi nikome, pa neće moći na binu. Ja 6 mjeseci ne dižem tegove, plačem svaku noć. To ti je kao kad uzmuš nekom ruke i noge. Opa, ti si prvo, te je sposoban. To ti je kad, kad sportisti oduzmeš oružje za rad. Ja nemam ništa drugo osim mog tela. Ne da prodam. Ne, pa ti si... To je moje. Ja, to je tvoj sport. To sam ja. Znači, kao što neko ima vazdušni pištolj, vazdušnu pušku, tenis, reket. Ja imam bicepse i tricepse i kvadricepse. To je moje. Jasne. I jedino to što je od mene. Ako nema toga, ja sam mrtav. Mada, sada imam mnogo više od Lepomira Bakića nego to. To je najmanje bilo. U to vreme je bilo. Ti si tad bio Bakić builder i to tako, je to. To hoćeš da budeš šampion. To je to. Ja sam želeo tada i po tome. I onda posle, kasnije su stavili mnoge druge stvari koje nisu baš za pohvalu, ovo mi mnogo slađa priča. I 6 mjeseci posle toga, meni je zabranjeno godinu dana da već bi bilo, ja uzimam tegove na svoju ruku. Inače, ja sam 3. dan posle operacije radio noge. Posle buđenja iz anestezije. Dolazak u Beograd, tako je. Leg press sa rukom umotanom, ja radim. Jer ja nisam mogao da prihvatim da ja ne mogu to. I da tu je kraj. Jasno. Nema kraja. Znači, nema kraja. Kraj je kad ja ne postojem, više kad me ubiju. Ili kad umrem. To je bio kraj u mojoj glavi. Ako mi uzmu gore, ja ću dole da radim. Ako mi uzmu dole, ja ću gore da radim. Još ti zli jezici. U tajnosti se spremam. 2015. Arnold Classic u Americi. To je onaj čuveni Arnold Classic gde sam ja plakao. Pa me isprozivala srpska štampa. Kako sam ja bodybuilder pičkica ili kako već su napisali mekog srca. Jeste. Pošto sam se već zamerio novinarima u Srbiji, pošto sam forsirao priču sporta i gurao priču sporta, a ne starlete i ostali farme parovi, i normalno da im ta priča njima se prodaje i punim časopise, a naša priča ih nije zanimala. Ne bodybuilding, sport. Rukomet, odbojka, tenis,
MMA, borci, imamo milion stvari kojima se možemo ponositi kao nacija. Ali dovoljno, ali mi se ponosimo prostitutkama i ne znam ja čime svima. Drugim nekim stvarima. Nekim stvarima koje nisu za ovu temu, ja to više neću dolazim, ja sam sve rekao po tom pitanju. Ja ću sad moje da guram samo. A oni ne guraju njihovo svi. I onda izlazi na taj Arnold. Odlazi. Niko ne zna da ću nastupiti. 23 takmičara. Očekujem, ako uđem u finale ovako sakat i feleričan... Ja sam najjači. Pote, uspio sam u životu je. Da, da, da. Druže, finale ušao sam. Prvih pet. Ja u šoku. Ja ne znam šta me je snašao. Ja je rekao, brate, pravim istoriju trenutno. Bila Milica Narančić, tamo, moja prijateljica, u to vreme, kaže ona, da pomire, ti si najbolji ovde. Ja kažem, sereš, ona kaže, majke mi ti, kaže. Ovo je rekao, evo te, šta ćemo sad? Ja ne spremam. Izađi, kaže, u finale to, izroka idemo, da slavimo posle. Evo te, ja rekao, koji god da budem, ajde, proglašenje pobednika. Peti, četvrti, treći, drugi, čeka se, čeka se, čeka se, decenija se čeka! Ja gledam onog prvog, ništa specijalno. Čeka se i dalje. Ja vidim već, nešto tu nije u redu. To traje 2-3 minuta proglašenje. Kao da većaju, kao da sad odlučuju. Da. Kažu drugi, from Serbia, Lepomir Bakić. Pa rekao, hajde, okej, šta to je, što je? A čekaj, on je Amr, šta je on? Ne, taj je bio... Taj prvi? Taj prvi je bio Italijan. Italijan? Sjećam se, dobro. Pre toga je bio Španac. Pa Italijan, pa opet Italijan. Ja mater taj italijanski lobby, nebitno. I šta se dešava? Više ne mogu ja se setim jebote koliko je sve toga bilo. Dešava se da ja posle svega toga imam zakasnu reakciju. Ostajem sam. Posle 2 sata i gledam taj pehar i ovako razmišljam. Prvi put sam u Americi. Jedva sam skupio pare da dođem ovde. Možda više nikad neću doći ovde. Jebote, bio sam naravno da ispunio mi se želja. Jebote, za malo da budeš prvi. I suze mi kreću, nalet emocija, mene prozivaju Lepomir Bakić pičkica, Lepomir Bakić ovo, ono, a Novak Đoković kad plače, heroj nacije, Novak Đoković zaplakao. Znaš, Novak Đoković kad slomi reket, a to je sportski duh. Lepomir Bakić kad baci te kaže, a to su steroidi, vidiš budala. Znači, poenta priče je dvostruki aršini, ali neću o tome da pričam, samo sam dao sad poređenje. Jasno, jasno. Ne, ja Novaka poštujem mnogo, on je najuspešniji srpski sportista, ali nije fair. Nije fair, jasno. Znaš, nije fair, samo to. I, ja a tebe to vjerojatno roknula emocije i zbog povrede, roklo zbog svega. Roklo me zbog povrede, zbog braće, zbog sina. Jao, sve te sastavio. Sve me sastavio, rekao, mogu sam biti prvi jebote i da stane sve ovo više, rekao je da ostavim svoj san, da sam najbolji na Arnoldu i na svetu i da možda dobijem green card i da ostanem u Americi, da živim i da radim i da se iščupam iz one bede. To je moje mišljenje. Da, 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 ti si u tom trenutku... Ja sam u tom trenutku otišao da vidim to, ali mene neko suočava s činjenicom da sam ja najbolji na tome među prva tri i da ako bi pobedio, ja po automatizmu dobijem green card. Da, da, da. Ostajem u Americi, ako želim. I ti si kao jebote, ono moglo ovako da se promeni život. Jebote, za no, za bod, za... Sad mi se, evo sad je moglo se, da se sve završi, da ostavim, dobijem legalan green card, da radim, da ugovor dobijem, da imam 5.000 evra. Da budeš sportista i da rokaš. I da roka moju priču i da pustim sve ovo ovde, rekla, kazala, ko je, šta je, kome, koliko da, da. Je. Znaš, da ne idem na guzove. Znaš, ceo život nešto gura i stani, jer za 15 godina, 20 mog rada, ovo što ja saznam sve steko je ništa u odnosu na ono što sam dao.
I u tom trenutku, 2015. godina, prekretnica da ja posle te povrede, gde je meni rečeno da ja nikada više neću moći da budem konkurentan, jer sam feleričan. Prosto, pa ti imaš povredu ozbiljno. Godinu dana mi je zabranjeno da vežbam. Ja to ne slušam. Ja izlazim na takmičenje umjesto da mirujem. Svi zli jezici, dušmani koji su me tada prozivali, ne veruju. Tada sam im svima zapušio usta. A ti si imao takmičenje posle toga? Jesam. I to, tipa, posle godinu dana? Odmah posle godinu dana. Ja sam od tog momenta nastavio, e to ti ono, silovao. Da. Nije pola gasa, nego zezanja, nego do kraja, ali ne da sila, ne da Bog, ne da nešto. Koliko god da tero, ako ti nije namenjeno, ne može ništa na silu i preko reda. Znaš šta je? Godinu dana sam posle toga, izvini, molim te. Ma što o tome? Kažem, vidi. Ti si teo taj pehar prvi. Vidi, malo me odvojilo od njega. Mogu ja to, uzet ću ovog puta. Godinu dana radim, samo za taj dan živim. Cijele godine sam spremao samo za to takmičenje. Jedeš, spavaš, treniraš. Izlazim 2017. A ne, 16. Više ne znam koja godina. 17. Pogubio sam se. Ovo je bilo 16. Ja sad izlazim 2017. 5. februar te godine ostavlja me devojka s kojom sam bio godinu i po dana, koja me mnogo pomagala u tim pripremama i takmičenjima. Nalazi drugog momka preko noći, 15 dana pred odlazom za Ameriku. Moj, za taj Arnold. Ja ipak odlazim emotivno nestabilan, psihički sjeban, ali u formi dobroj. Da. U želji da pobedim i da će mi to nadomestiti taj nedostatak. Evo ti misli, imaš to tako treba, ajde, uzet ćeš ga sad. Sad je, to je to. Dolazim. Dolazim opet Italija. Drugi, Carlo Michelini. Jebote, on me pita. U finalu. Mauro, sasvim me sprema. Bakić. Your coach is very good, Mauro Sasi. The best bodybuilders have. Ima kao najbolji. You're the best. Nemoj da zjebavar. Evo krst. To jaja. On mi kaže. To jaja. To je... I mi stojimo na proglašenju. On spustio glavu, ja se smijem. To je to. Milica iz publike kaže. Lepomir's the best. Proglašenje pobednika drugo mesto. Ne čeka se uopšte. Odmah ispucavaju. Lepomir Bakić kaže. Ja ovako. Šta bi sad jebote, rekao, nisam, da mogu će opet drugi. Jao, tad mi je pao ceo svet. Sve mi se srušilo. Tad sam izgubio volju za svim. I tad sam se razočarao u sportu i bodybuilding i to je bilo ono što me poteralo da postao na 3 godine mi nigde nema. Na trenirac. Trenirao sam, ali nisam se takmičarski. Ali nisi bio, da, nisi takmičarski trenirao. Druže. Taj dečko, Carlo Michelini, imao bradu. On je skočio, on je vrisnuo pored mene, tako jako da ja taj vrisak sad čujem. I meni je došlo, ja sam sportista i sve to, ali... To je bila neka nepravda velika. Meni je došlo da ga nakutiram u datom trenutku, da ga pljusnem pesnicom, pa da me diskvalifikuju za ceo život. Nije on ništa kriv. Nima, on se veseli. On se veseli. Kako ne? Ja sam mu posle i pružio ruku, ali u datom trenutku... Mrak na oči, kao da je neko me upucao. To te zabolelo, kako nije? On mi rekao sve ovo što sam ti ispričao, evo tebi se poveravam, ovu priču niko ne zna. Ljus. Ovu priču znaju ljudi koji su sedeli sa mnom, pričali, kojima sam se otvarao, a malo sam se puta otvorio u životu nekome. Rijetko ko zna ovo, ja sam sad danas podijelio s tobom moje posljednje takmičenje, mislim nije bilo to posljednje, ali to je moje posljednje Arnold. Posto ga sam još 2 puta izašao neku Mr. Olympiju ono, ali... Ali tu si vjerojatno izlazio ono... Izlazio sam onako, nešto da bi imao nešto da radiš. Pa teo sam da uzmem taj pro card posle toga, ali meni nije bio život ni cilj da uzmem pro card. Ja pro card mogu da uzmem i sad ovdje, ali mogu čačku je takmičenje za pro card. I pro card, da. To više nije poenta. Znaš, ne ponižava nikoga, ali... Nekako je izgubilo. Tada je bila, izgubilo je draž. To je se federacija odvojila, sad postoji IFBB evropski koji se zove Elite. I postoji američki IFBB, NPC, tačnije,
koji je jedna bila federacija. Znači, kad si pro, onda si na celom svetu pro. Sad si pro za Evropu, pa ima i pro za ostatak sveta. To ti je kao NBA. Ja samo NBA priznajem za košarku. Znaš, nekada je to bilo NBA ceo svet. U bodybuildingu. Amerikanci su vodili priču, što oni stvorili ovaj sport. E sad se tu ta struja evropska elita odvojila, pa su se mnogi naši navodni pro takmičari, ne ponižavam ih. Jako su dobri. Jasno. Ali biti pro takmičar u to vreme... Druga priča. Ono što je Petar Klančir uzao, ono što je Miloš Arčev uzao, ono što je Bistrka Šipka uzela, taj pro, američki, je da, šesta dimenzija ovog današnjeg proa koji mi imamo. Odeš u Ameriku i budeš pro. Tako je. Odeš, dobiješ ugovor, budeš pro. Ovde sad možeš u Čačku biti pro, na Diamond Club. Jasno, jasno, jasno. U Skoplju. Platiš kotizaciju 250 evra, ako si... 330, ne znam ja koliko je. Nije ni bitno, bolji si od tu nekog okolini i to je to. Tako je, budeš tu, izađeš, pa evo imamo jednog takmičara, ja ga neću imenovati, to je meni prijatelj. On nikada nije pobedio, dobio pro. Zato što je sastavio 5-6 takmičenja na kojima se daje pro i bio drugi. Na nekoliko tih. I onda mu je, zbog toga što se mnogo puta takmičio na pro takmičenjima, gde se daje pro kart, uručen pro kart. Ali to je sad već više pravljenje para nekako. Ne znam da si primetio da svake godine... Ne, ne, organizacija pravljenje pare. To je klasično reketiranje. Da. Reketiranje sportista i svrha takmičenja je izgubila draž nadmetanja. Da. Već jednostavno mnogo je tih zarađivanje. Pro kartu je mnogo podeljeno da bi se plaćale kotizacije. Tako i to je. To. Do, takmičenja svaki mesec imaju. Kategorije se izmišljaju. Poenta cele priče je da onaj predsednik federacije uzme tal i da onaj koji organizuje takmičenje uzme tal. Jasno. Znači, da se uzmu pare. Sport je u neku drugu sferu zabačen. I to poštujem. I to razumem. Ali, govorimo nekad i sad. Ja sam na Binju od 2005. Da, da. Ja to mogu da pričam. To je neka druga priča, da. To je neka dimenzija druga, gde se išlo na takmičenje da bi se oprobali sportisti i gde se bilo usmereno ka šampionu. I to je ka to. Ka takmičenjima, ka takmičaru. To je bio dan sporta, dan veselja i dan nadmetanja ljudi koji su ravni po nečemu. Gde je imalo smisla doći i pružiti ruku onom pored tebe. Ima i sada. Ali je to u drugu stranu. Pogotovo što ovde, tad kad se takmičio, to su bile nagrade nula. Nije bilo smešno. Nije bilo nagrada. Nije bilo, nije bilo ni kante proteina. Ništa. Ništa. Moj šampionski prvi pehar, juniorskog šampiona Srbije i Crne Gore, ne govorim Srbije, tad smo bili državna zajednica, od CCG, CCG, tako je, od 2003. do 2005. 2006. smo bili CCG. Pre Jugoslavija je bila, znači naša stara Jugoslavija, ne SFR, Srbije i Crne Gore. Ne, Srbije i Crne Gore kao Jugoslavija. Kao Jugoslavija. Ja staru Jugoslaviju ne volim, nikad nisam bio začetnik te teorije, i to je sad već u moje neko viđenje, ne političko, nego društveno, ja sam uvek bio za Srbiju, da se zove Srbija i Crna Gora, i da svako svoje nosi, i da svako svoje poštuje, i da svako svoje ističe. Ne bi bilo svih tih ratova, ne bi naš Beograd i naša Srbija bila najsiromašnija u regionu, jer je sve što je vredilo i sisavano i davano ostalima. U cilju neke velike bratva jedinstva Jugoslavije. I onda na kraju svi su svoje uzeli, a mi smo dobili kurac. Jasne. Da ne kažem, da nikoga ne uvredim. Evo, sad svi imaju pasoš, Slovenci, Hrvati, Crnogorci, ovi oni. Ali jednostavno je tako. I tada su trebali da imaju pasoš. Jasno. Ja bi im dao još 45. pasoš. I sve bi im dao njihovo. I kad odem kod njih, ja bih se pomolio, prekrstio, kleko izuo, ispoštao njihovu kuću. Ali kad oni dođu kod nas, oni bi da odlično morali da poštuju naš grb, našu... To nije postalo niko. Tako je. E, to je sad neka druga dimenzija koju ja gledam, ali u to druga tema, ali... To je ono što ja smatram kao neko ko je patriota. Oni kažu, ja sam nacionalista. Ne, ja nisam nacionalista, ja sam samo patriota. Ja čak i da sam se takmičio za Holandiju, ja bi to samo radio iz novca, ali bi uvek kao rezervnu zastavu držao srpsku zastavu, jer ja se svog porekla nikada nisam odrekao. Čak i kad sam skoro sad bio u Hrvatskoj, jedno vreme često imao sam neku devojku, ja odem kod njihove kuće, kažem, ja kod vas mogu da uđem u kuću da vas poštujem.
Jasno. Ali boje, neću nikada se odreknem. I ne treba. Pa je to. Vidi. Da vratimo opet temu nazad da. Za što ima sad kotizacije i sve to kao što se otvoreno dosta nekih klasa. Ovaj, ja sam iskreno, znači, to je 2017. kada sam ja prvi put izašao u fizik, znači ti si išao na Arnold, ja sam išao u Jagodinu, Bože moj, razumeš? Poštujem sve to ja. Ne, išao sam da se oprobam. Bitno je da si vidio. Da, otvoreno je da dosta, si doživio. Dosta kategorija. Da. Ajde, fizik, iskreno, meni je fizik prilično cool kategorija, zato što možeš da postigneš i prirodno, možeš ovo, mislim sad, ovi su sad hibridi, ali znaš što me zanima? Sad ću te prekriju. I meni je. S ove tačke gledešta. Tada, kao novina, kao uvođenje, da. Mi je bilo nesvarljivo. Zašto? Kada već vidim šta će sve da se spremi i da se uvede, kada sam čuo da uvodi se neka fit kategorija u kojoj ćeš biti dole u šorcu i gore u majici atlet i gde će se samo cementi ruke. Dobro, te... Znači, a to je opet kotizacija. To je opet normalno. Normalno. Čak sam vidio i Milo Šače objavio muškarci u tangama. Vidio sam to. Vidio sam znači, to. Vidi, jezivo. Nemam ništa. Ne, to je stvarno uništavanje. To je degradiranje sportiste, sporta i nacije sportske. To je kao da skakač s motkom, skačeš sa trskom sad. Reci. I kao, koliko ćeš da skočiš sa tom trskom da se ovo, mislim, ili, nema ili, smisla. Nema nikakvog smisla, ili najbolje je da nas skinu totalno gole, ne znam, da se meri kao šta ima još i to jeste. Jer bodybuilding, izvorni bodybuilding se sveo na prostituciju kurvarluk i pederizam. Moguće. Nisam zalazio u to. Evo, Petar Čelik je rekao jednu dobru stvar. On je dojajan srpskog bodybuildinga i jugoslovenskog. To ne može niko da ospori. Kakav je on čovjek? Da li je on bio po zatvorima? Šta je radio ovo, ono, uvaljivo proteine, steroide, ne znam ja. To je njegova priča. Ali začetnik kulture, ne u Srba, na cijeloj prostoriji bivše Jugoslavije je Petar Čelik. Jasno. To svi, svi moraju da znaju. Kažu, postoji era Petra Čelika, pa Miloša Šarčeva, koji je najveće rezultate od svih Srba ikada postoji. Definitivno, po njih definitivno, na... najviše naslovica, najviše protakmičenja, najbolji rezultati i najviše, najpriznatiji sa našom zastavom on. U svetu, da. Imamo i Nasera, kog ljudi zapostavljaju, ali Miloš. I onda ima ta era, kažu Lepomira Bakića, ja ne znam... Ja neke velike rezultate jesam postigao, ali ništa ekstremno velike kada uzmemo Miloša, ali ostavio sam trag neki gde sam bodybuilding približio ostalima. Doveo sam bodybuilding da bude prihvatljiv za onaj 99% naroda koja ne zna šta je bodybuilding i koji ne zanima. Oni misle bio u klasi kategorije. Pa. Ja sam bio u body klasi kategoriji. Oni smatraju da je to neki sport za neke nabildovane ćelave ljude koji su glupi i koji ne znaju ništa osim da dižu tegove. I onda je to Lepomir Bakić promenio 2010. prvom pojavom na RTS-u kao prvi builder ikada koji je bio u, ja sam u Dnevniku 2 bio, 2011. To ljudi ne znaju. Znači, kada se bodybuilding nije znalo šta je, to si bio i klinac 2011. Tako je, 2011. u Dnevniku udarnom, u RTS-u, u pola osam, onaj Dnevnik, stari Slobovi, nije tad bio Slobo, ali taj Dnevnik, to svi znaju koji su, i kad je bilo bombardovanje, ono, šta je Dnevnik u pola osam, svi su čekali. Jasne, jasne. U rubrici Sport najavili su Lepomir Bakić odlaze na Arnold Classic 2012. godine, 2011. godine u Španiju, Arnold Classica sam bio. Znači, uglavnom, ja sam to narodu približio. Kroz motivacione klipove, kroz priču, kroz edukaciju i onda je posle mene 2-3 godine krenula ta fit kultura da se širi. Da. I onda su svi fit i fitness postali. Jer je obrt novca ušao u to. Da. Ja sam 2011. godine izjavio da će bodybuilding. Tada sam govorio o bodybuilding, nisam znao taj, mi tada nismo znao ni fitness. Ja danas govorim o bodybuilding, ako me čuo. O fitness je nešto drugo. Čekaj, da, pričaju o fitness.
kažu naš ono, fitness i to, jeste fitness, ali začetnik fitnessa, to ti je kao od automobilizma, imamo od auta su nastali i kamioni, i kombići, kupe, Ferrari, znači bodybuilding je ključ, srž, šip kategori, znači onoga što mi svi radimo. E onda su posle aerobici, fitnessi, svašta nešto, crossfitovi, ovo ono, nemam ništa protiv nikoga, ali ja da govorim tada, i ja sam to zadržao kao old school neki, da sam tada imao izjavu, pitali su me, kakav je to bodybuilding sport, ja sam rekao, bodybuilding će biti za 5 do 10 godina, a bilo je posle toga za 3-4 godina, malo sam dao više vremena, jedan od top 3 sporta u Srbiji. Tada je bilo košarka, fudbal, brati, tenis. I to tenis zbog Đokovića. Tako je. Mada, bilo je i... tad je Đoković tek počinjao, ali... Dobro, tada je bila Beauty Psarić, bila je Janka, bila je... Ali to je... Bilo je. To je par ljudi diglo. Sve se vrtilo oko toga. U, da. I cijelo... E, i onda... I onda 2015. tamo negde kreće masovno ta suplementacija, fit centri, wellness centri, kreće kultura i da mu teretanu. Odnosno, više nije, znaš, ako nemaš trenera i ako ne ideš u teretanu, nisi cool, jebote. Znaš, do 2010. se znalo ko će ići u teretanu. Sportista, bilo koji sport, bodybuilder, kriminalac ili policajac specijalac. Ko treba da bude spreman? Nema pete kategorije. Sada su svi u teretani. Pojavom tog propagiranja gej lobija i svega toga, onda je počelo se povezuje sve to, da se nekako uvezuje i oni su se najpristojnije osjećali u teretani. Da li misliš da se možda i podigao svest ljudi o, da kažemo, fizičkom zdravlju i da je jednostavno teretana najjednostavniji način da ti koliko toliko držiš svoje telo zdravim i jakim? Slažem se s tobom da je tako i mislim, međutim, ne radi se tu o podizanju svesti i kulture, međunarodno, na trendu se to radi. Ja mislim da je to trend. Da je trend. Da, trend set. Kao što da, bilo je i sa crossfitom jedno vreme, trend. Je bilo havarija sa trendom. Trend, to je da. Trend. Znači, Beograd je jedno selo veliko, koji ja najviše volim, i on je metropola za sve ostalo. Da se razumemo. Da se razumemo, svuda sam bio. Da ne ponižao nikoga, opet. Oni to dobro znaju. Beograd i metropola. Oni to znaju. Ide New York, ide Amsterdam, pa Beograd. Ne postoji treći grad gde je lepše živeti, gde je bolji provod i gde za manje para bolje se živi. Ova dva su skupa, ali gde je ta neka priča, svega ima. E sad vidi ovo. U Beogradu svi se znamo gde smo, šta smo i gde smo u krugovima, kojim smo, ali ako jedan kupi ovu tiku, brate, onda će svi da kupe tu. I onda kreće taj trend. Evo, vidiš sad skoro... Air Max trend. Ne, to je Air Max trend, evo sad, evo vidiš ovo što ja nosim. Rijetko ko je to znao. Kad sam ja to furao i kad sam sad krenuo da furam, sad svi kao nešto će da furaju Under Armour. Brate, jednostavno, kad to uđe u trend, jedno vreme je bio BMW u trendu, svi BMW-a, sad svi prolazu Mercedes. Znači, neverovatna priča. Ali tako je. Ali tako je. Tako je. E, tako je s teretanom bilo. Ja kad sam bio na tom svetskom putu i šampionu, 2013. To se zarađile šipke. Kad govorili mi budala. Jasno. Budala, diže tegove, ide tamo, izgladnjuje se, šiba s onim steroidima, vidi ga. Krete. E onda, poslije dve godine, svi ti, brate, me zovu da im prodam, nemam pojma, plan treninga. Jer ima neki protein. Jer ima neki protein da se uzme na popustu kod tebe i ovo i ono. Kao jebote, da. Šta je sad ovo? Znaš, oni idu u teretanu, stomak se ne smanjuje. Trend. Ribe idu u teretanu. Ali dupe ne raste, nije vitka i dalje, ali se slika za Instagram. Trend. U teretanu. Obvezno. I dole da piše, i dole mora da piše workout done. To je to, da, da, odradila se. Iskreno. Da. Reci mi, nova kategorija. Dobro. Od svih sad kategorija koje su izašli, nećemo ženske, na primjer, meni je bikini najpribližnije žensko što treba da izgleda, da se razumemo, to je najjača kategorija. Nemamo, nema šta, slažemo se. I to je to. Skroz.
muška kategorija, nova kategorija, ajde ne računamo bodybuilding, to, koja ti je nova kategorija muška, da kažeš ono, kao ovo je do jaja? Ne mogu sad da budem pristrastan, da kažem da je najlepša, ali zaista najzdravija za oko posmatrača gde ništa ne fali je klasik bodybuilding, proračun visine i težine. Jasno. Proračun visine. Znači, to je ako si ti 2 metra, možeš imati 110 kila. Ako si ti kao Bakić 1,80 m, ne možeš imati preko 90 jer si nezgrapan, ružan si. Veliki si, da. Znači, masivan, lakše te je preskočiti nego zaobići. Jasno. Znači, poštovanje za bodybuildera ogromno. 1,60 m, 1,70 m napakovati stotku, to izgleda kao kuća. Ali, za normalno oko, malo je tu mač. Ma, naravno, to je. Čak i ovo moje tu mač! Običnim ljudima, tako da je. Da. Ali ja to gledam kao atleta. Nemam ništa protiv šorceva i fizika, ali prenapucani su u posljednje vrijeme gore, a dole pucaju. Nikad. Pucaju. Pucaju. Izgledaju bolje od mene. Ej, pojedinci. Ja kažem, znači oni fizik. Znači, pa, evo, brate, imamo... Panda! Imamo našeg Trzina, koji je odličan dečko, da, razumeš? Je. Znači, oni da dođu ovde u bodybuildere, pojeli! Pojeli bi ga. I njega sve... je, samo što nemaju noge. Samo što, znači, sve bi ih pola tela, bole, ali, taj gornji deo tela kidaju. Kidaju. Bildera. Ali, ono što sam ja primetio, po meni, onaj klasik fizik. To je... Brate, najjači su. Pa to je to, klasik bodybuilding ili klasik fizik. To je sad klasik fizik, to više nije. Kad je bio klasik bodybuilding, imali smo fore manje kila da stavljati. Znači, recimo, na 1,78-80 m, koliko ja merim, ja sam imao maksimum 85. Da. Sada su dodali na 90. Dodali su. 90, samo su promijenili naziv, još i nije klasik bodybuilding. Nego je klasik fizik. Nego je klasik fizik i dodali su na visinu još po neko kilo. Ne, sad su bomba. Sad su... Oni, a sad su nekadašnji bilderi. Nekadašnji bilderi. Da. Ali oni su mi jači, znači, brate, kako ti objasnim, znači, pokazivao su neke momke, nekim devojkama i sve su kao u fazonu, kao, brate, šta je sliko? Kako je, bre, ovako, brate, jeste, kao da je izašao statua, bre. Izgubila se ta atlet kategorija. Da. To što je ovi bio, su sad klasik bodybuilding što je bio, na dograđenju klasik fizik, dodato je mnogo kila, je sad se ta simetrija nekada, Bob Paris, nemam pojma, taj začetnik te golden age kulture atletske građe je nestao i približili su to malo više bodybuildingu. Da. Što je meni okej. Okay. Meni ovi novi bodybuilding, da kažemo bodybuilding, najjača klasa. Dobro, high class. Ogromni su. A dobro, to je monstruozno sad više. Brate, oni su, on sad ako ja mi izlazi za 130 kila, ništa. Ja sam bodybuilder, tako sam krenuo da gledam bodybuilder, ja sam prve ljude gledao Dorijan Jejca, Nastara Sombatija, Miloša Šačeva, Jay Cutlera, vrate... Ali oni su bili skladni. Lepi. Lepi zvuk. Bili su face, vrate. Face, vrate. A znaš, ti kad vidiš on stane, vidiš, to je, vrate, struk. A sada vidiš jednu životinju, koja ne dolikuje mu to. Na glavu mu ne ide to telo nekako. Ogromni su. Ne ide uz tu glavu, ne ide. Totalno je nezdravo. Sad je trend što veći. Od uvek je bio trend što veći. Ali ta veličina je uvek imala neku lepotu. Sad su nekako... Jedan koji je odskočio u to vrijeme, bio ti taj Ronnie Coleman. Pored koga sam se 2017. zadnji moj Arnold Classic slikao, koji hoda na štaki. Imam sliku, stoji na Instagramu, brate, on sedi jer ne može da hoda. On je tek sad počeo opet da hoda posle 100 hoda on na štaki. Operacija. Da, on je sve pare koje imao dao, za 2 miliona je potrošio za kukove svoje. On je tada odskočio i mislim da je do dan danas još uvek to telo nesavladano. No. Iako su ovi mas, jo, ali ta punoća, tvrdoća, sa svim tim loptama, nogama, rukama... On je bio veliki, ali on je svuda! On je, znaš, on je nije bio prebuđen, on je samo bio veliki. Delimo mišljenje. Vidi, ja kao sportista dokazani i ti kao momak koji u tome već dugo i bavi se tematikom i proučava i radnik si sportski i tako dalje, vidiš da isto vidimo. Znači,
možemo da pričamo na tu temu i da diskutujemo. A ne pristrasni smo obojica. Znači, tada Ronnie Coleman vanzemaljac. Ali danas, kad bi stao, ja bih glasao za njega. Nekako, to s njemu stoji. Bio je, opet da kažemo, lep sa tim. Sladan, lep sa tim. I ono, kad izađe njegov ovako ruku i samo jedan predrži, on nije znao ni da pozira. Ali on je ubio. On je samo stao. E sad, poslednji belac u toj generaciji, Jay Cutler, tu se je video... A i on je bio šmekan. Jeste. I on izgleda ful, kao zmaj. On je Johnny Bravo. Da. Faca. Znači, pre toga Lee Haney. Uvek je taj jedan počinjen ovu... Recimo, Jay Cutler je otpočeo šered, tvrdu, veliku mašu. Ono razbarenje po nogama, pošto što ga što je nasledio Kai Greene, koji nije osvojio nikada, nažalost. Ja mislim da je najveći radnik od svih. To je pauk. On je kao pauk, dole noge ovako, gore ovako. Znači, u X građan. To je fantazija. Mislim, ono je samo dar genetike i onda nadogradnja velika. A ovo sada što ja vidim, meni tu niko nije lepo. Jesu veliki, jesu masivni, sve, ali niko nema i svaki godine neki novi nešto. No. I Phil Heath i to, njegovu eru ja nešto ne pamtim. Phil Heath jedno, 3-4, koliko godina ono bio. On je u početku bio dobar. Pa dobro, i kasnije, ali on, znaš, ali nekako uvek... Ali izašao mu je stomak, vrata, ali nekako mi je uvek samo te ruke gore nešto i te neki balvani, nije mi bio naš ono šampiončina kao što mi je Lee Haney, kao što mi je Arnold, kao što mi je, brate, i Jay koji je samo jednom uz Olimpiju. Meni je Jay bio faca. Da. Izneo je tu. Izneo je to. Recimo onaj, sad zadnji, ovaj, koji je uzu zadnji sad u Olimpiju, kako zove ovaj, na R jebote. Remy, on je Big Remy. Nije on uzo. Rodney neki, ne znam ja. Ne mogu da nose tu težinu. No. Ne stoji. Ipak je to. Kad ga vidiš, mora kraš faca. Da. Meni je Šarčer bio, brate, znači... Iz te doba, razumeš, znači, ajde, Coleman i sve to, ali Šačer je bio faca, brate, znači, ima pogotovo ona jedna slika gde stoji, onako sa malo kukom na stranu, brate. To je njegova standardna brate, poza. Znači, on, ovakav je, znači. Šarčev je najlepše telo u Srba, a i kao faca, sa onom kosom, on i je voli. I priča, i posebno, drugačije. Drugačije. Pa, o njemu govori samo tvrdnja da je on imao najviše ikada naslonih strana slikanih. Mislim, ne treba više pričati njemu, a nikada nije imao neku kilažu. To najproporcionalnije, najlepše i najsimetričnije telo na svetu, po meni. Nešto ga lično znam. Čak i da ne pričam s njim i da sam u zavadi, ja bi to morao reći. To je neosporno. Da. Miloš... Kada je neko pobednik. Miloš je ostavio, kad umre, za naredne generacije živeće večno. Jasno. To je to. Bakiću, drago mi da si bio i podelio sa nama. Brate, hvala, ovo je bilo jako dobra emisija, jako počela. Nadam se da će ljudi videti neku pozitivu, sve mogu prepoznati neku motivaciju sebi, a čuti ono što nigde nisu mogli do sada čuju, jer za sagovornika imati nekoga ko je u tematici je danas teško, posebno ovoj, i baš mi je drago što sam bio tvoj gost. I meni, također. Eto. Ćao.